Budite oprezni u saobraćaju, to važi naravno i za pružne prelaze. Pružni prelazi, uprkos stalnim upozorenjima na oprez, neretko su mesta saobraćajnih nezgoda. Godišnje se dogodi oko 50 takvih nesreća, strada 7 osoba u proseku, oko 18 osoba bude povređeno. U Srbiji postoji oko 2200 prelaza, oko 550 njih je obezbeđeno savremenom saobraćajnom signalizacijom. Kako pojačati bezbednost tih prelaza i kako stati na put problemu poput pretrčavanja pružnih prelaza koji je ovih dana posebno uočen u Petrovaradinu? O svemu tome razgovaramo sa profesorom Fakulteta tehničkih nauka Draganom Jovanovićem. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro, hvala još ima. Mi smo u uvodu izneli neke statističke podatke. Da li se ta statistika menja iz godine u godinu, ima li poboljšanja? Pa generalno ta statistika na nivou Republike Srbije je tradicionalna i mi uvek na godišnjem nivou imamo negde oko 30 do 40 saobraćajnih nezgoda sa stradalim, negde oko do 10 saobraćajnih nezgoda sa poginulim i to je neka tendencija koja se održava u prethodnom periodu. Zbog čega imamo toliki broj saobraćajnih nezgoda upravo na pružnim prelazima? Pa putni prelazi preko pruge predstavljaju, ja bih rekao, jedan od indikatora prirode i složenosti rada u bezbednosti saobraćaja. Naime, mi smo i decenijama unazad prepoznali te neke ključne faktore rizika, prostorno su oni jasno definisani, ali nažalost na globalnom nivou postoje određeni problemi koji dovode do i dalje nastanka saobraćajnih nezgoda i njihovih posljedica. Oni se mogu generisati na nekoliko nivoa, ja bih možda istakao neka ključna dva osnovna nivoa. S jedne strane, to je funkcionisanje sistema u pogledu organizacije, u pogledu definisanja procedura i mera koje se koriste za unapređenje bezbednosti saobraćaja. I s druge strane, to su oni klasični faktori rizika koje mi prepoznajemo u pogledu frekvencije saobraćaja i što se tiče vozova, putničkih automobila, pešaka, biciklista i nekih ostalih faktora kao što su faktori okruženja, faktori ponašanja čoveka. Dakle, sve to na neki način sistemski utiče na ovu veličinu rizika. E sad, kad pričamo o signalizaciji, da li svi pružni prelazi imaju adekvatnu signalizaciju? Koliko je ona ispravna? Pa to je jedno možda od ključnih pitanja kada govorimo o nivou rizika na nekom prelazu preko pruge, praktično ključni je sistem zaštite. Naravno, primjena sistema zaštite zavisi od vrste pruge, od vrste puta, od obima saobraćaja i to je nešto što u onom planskom smislu treba jasno definisati. Sistemi zaštite treba da imaju veoma visoku pouzdanost kako bi stav i percepciju i institucija i učesnika u saobraćaju doveli do nivoa da je to jednostavno nešto što funkcioniše. I nažalost, ne samo u Republici Srbije, nego generalno svedoci smo da u nekim situacijama kada vozovi prolaze, sistemi zaštite ne funkcionišu ili sistemi zaštite funkcionišu, a vozovi ne prolaze. Tako da taj jedan element pouzdanosti sistema je nešto na čemu treba insistirati u budućem periodu. Govorili smo o faktorima koji mogu da utiču, ali koliko su pružni prelazi pregledni? Pa to je sad pitanje okruženja. To je taj jedan drugi segment o kojima sam govorio. I to je nešto što zahtjeva jednu proceduru rada. Mi to nazivamo proveru bezbednosti saobraćaja ili road safety inspection koji se koristi za neke druge lokacije pa i za prelaze preko pruge. I jednostavno periodično se, da li u roku od dve godine, izlazi na teren, sagledava se okruženje, sagledavaju se eventualno prepreke koje mogu uticati na pregledanje. I na takav način se i definiše i nivo rizika koji je neophodno u narednom periodu raditi kako bi se smanjiti tome. Da li to dovoljno često? Jednom u dve godine? Pa problem je što se čak i u te dve godine ne radi. To je sad ta jedna procedura koja bi trebala da se uspostavi sa aspekta i upravljača puta i sa aspekta, konkretno u našem slučaju, infrastrukture železnice. Da se jednostavno periodično izlazi na teren, da se vrše analize bezbednosti saobraćaja svih ovih obeležja i da se na osnovu toga definišu odgovarajuće mere koje će smanjiti rizik na konkretnim lokacijama. Naravno, zavisi da li je prelaz preko pruge u nekim ruralnim sredinama, da li je u nekim urbanim sredinama, da li je na nekim drugim lokacijama koje mogu biti povezane sa uticajem i preglednosti i nekih drugih elemenata. Dakle, sve to treba istražiti i onda primeniti mere koje će otkloniti sve te faktore rizika.
kažu istraživanja, šta kaže statistika, koji pružni prelazi su najkritičnija, recimo, u Vojvodini? Pa što se tiče Vojvodine, to je tradicionalno ovi glavni pružni prelazi na koje imamo i vozni saobraćaj i najveće brzine s jedne strane vozova, s druge strane i najveći obim saobraćaja. Konkretno oni su vezani za državne puteve drugog reda i to je nešto što u tom smislu je generalno vezano za celokupnu prostor Vojvodine. I mi kada smo radili te analize, nedavno smo praktično gledali tu mapu, jednostavno svugdje da postoji pružni prelaz, u tom smislu definisane su i neke saobraćajne nezgode u pogledu frekvencije na godišnje nivou. Zanimljivo je da je infrastruktura železnice napravila aplikaciju Pružni prelazi. Kako ona funkcioniše i da li može biti korisna? Pa sve može biti korisno. Svaka mera može biti korisna. Konkretno u ovom slučaju infrastrukture železnice pripremili su aplikaciju koja daje informaciju vozačima, a povezana je sa GPS uređajem o nailasku na putni prelaz i informacije o nekim putnim prelazima. Tako da to može biti značajno sa dva aspekta. S jedne strane, s aspekta planiranja putovanja. Ako planiramo da putujemo nekom deonicom, onda možemo imati informaciju da se to na toj deonici na nekoj lokaciji nalazi prelaz preko pruge, a naravno u onom smislu povećanja percepcije i opreznosti da kada nailazimo na neku takvu lokaciju dobijemo informaciju i prilagodimo svoje ponašanje. I evo za kraj kratko da prokomentarišemo ono što se ovih dana dešava u Petrovaradinu. Pretrčavanje pruge. Da li je pretrčavanje pruge ikada bezbedno? Pa naravno da nije nikada bezbedno i tu sad moramo uvažiti ipak te neke vanredne okolnosti koje su povezane sa izmeštanjem kretanja pešaka i to je nešto na čemu treba insistirati u pogledu s jedne strane edukacije kako prema pešacima, tako i vozačima, a naravno s druge strane nešto što mi nazivamo nulta tolerancija saobraćajnih prekršaja na takvim lokacijama. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na svim ovim informacijama i savjetima. Hvala i vama. Hvala.